Dobar dan ljudi, dobrodošli u jednu epizodu Minecrafta i u današnjoj epizodi ćemo igrati Skyward sa opet dragim gostom Antonem. Anton, predstavi se. Znači da moramo isto da pobjedimo Skywardsu, inače Skyward ne igram baš puno. Nisam baš veliki ljubitelj, ne igra baš puno, dobro. Ok, kaj bi trebaš? Ništa. Imamo špilji, tu bi trebalo biti jedan kovčeg barem. Nema, a ima. Ne moramo ga ništi to. Ok, super, dobro će vam doći, ok. Ajde, ok, idemo. Anto, šta si dobio? Dobro. Dobro, ne moraš više ništa govoriti. Inače moj brat je naporan. Bez vrde. Ok, pokušat ću, ja ću postaviti vodu u slučaju da me stepe pa da se popenjem. Onda ću gore povučem. Ok, idemo, kako da ga stepamo? Oh! Tamo sam htio da ga kažem. Probat ću da skočim, ajde. Nismo se jako ranili. Ok, idemo, šta je bilo? O, gosti, žao mi je, Anton je umro. Ne, ništa čudno. Ok, idemo, ne treba mi to, ne, ok. Ne, nije, ja sam mislila da to dijamanti, ne razlikujem baš. Kad vidimo imamo li koga tu za sepsi, izbliza, koga se završtilo, 3 igrača. Nema nikoga, idem ja gore onda. Opa, idemo, gore. Da vidimo sad ima i koga. A, neka sredini, opa. Dobro, nisam pa. Pojeć ću jednu jebuku slučaju da me hoće uviti. O! Stepa me. Neke baš nekad ne zagađat. O, neki mi gledaju. Evo jednog tipa, mogu bi ga... Ne, mogu sam ga držati. Evo ga, došao. Ja ih mogu samo gađat. Ok, ostali smo ja i još jedan igrač. Anton, kako ide? Znam da se crkla kako ide. Ok, napitak možda ima koji... healing to bi mogu dati. Ok, idemo ga upotrebiti. Mogu bi ga steps... Ok, pokušao bom neke. Pokušao bom gore doći. Mislim da je onaj drugi tip umro. A neka me gađa prije. Ok, ja ga mogu stepsati tablet, samo da im napitam da imamo onaj jaki luk. Bilo bi super. Pobjeda sam. Ok, ljudi, to je to bilo za ovu epizodu. Ako vam se sviđa, lajkate. Ako ne, ne morate. I to je to za nas. Doviđenja.